pozdrav svim svojim prijateljima u Izbruku, Tirolu i šire. Ja sam Željko Đokić. 12. decembra organizacija Spoj organizuje treći po redu Kraljevski kup u malom fudbalu. Sav novac prikupljen bit će doniran deci širom Tirola i Balkana. Znate što treba raditi, prijavite se i učestvujte jer zajedno smo mnogo jači.